Slušate vesti Stil radija. Povodom Svetskog dana poezije u četvrtak 21. marta u osnovnoj školi Jovan Cvijić u Kostolcu održan je javni čas na kome je predstavljena zajednička knjiga pesama za decu koja nosi dva naslova. Pusti me da sanjam, autorke Radmile Zorić i E baš neću da odrastem, autora Ljubisava Grujića Gruje. Ispred osnovne škole Jovan Cvijić dobrodošlicu piscima i gostima poželeo je pomoćnik direktora Saša Cvetković. Znači ovo je neki, kao da kažemo, javni čas poezije, tako? Da. Možemo tako kažemo, teče, tako da nadam se da će druženje biti lepo i da će svima da onako ostanu neki lepi sećanja. Tako da evo, izvolite, možemo krenuti. Uvodnu reč dale su nastavnice srpskog jezika i književnosti Gordana Slavković i Magdalena Ređović, koordinatori novinarske sekcije koja je pripremila i realizovala javni čas. Poeziju ova dva autora čitali su učenici, a pored recitovanja pesama iz zbirke poezije za decu, pripremljen je i prigodan muzički program. O knjizi je govorila direktorka biblioteke Srboljub Mitić, Malo Crniće, Danijela Božičković-Radulović, a program su vodili Iva Crnoseljanski i Luka Ređović. Poštovani prijatelji pisane reči, uvaženi gosti, dobar dan i dobro nam došli. Luka i ja ćemo vas danas voditi kroz ovo druženje koje priredila novinarska sekcija naše škole. Danas imamo čast da ugostimo pesnikinu Radmilu Zorić, pesnika Ljubisava Grujića Gruju i Danijelu Božičković-Radulović Milanu, književnicu, direktorku biblioteke Srboljub Mitić u Malom Crniću i predstavimo njihovu zbirku pesme. Zamolit ću nastavnice Gordanu Slavković i Magdalenu Ređović, koordinatore novinarske sekcije, da nam se obrate. Prvo ću ja, pošto ću starija. Dobar dan i dobrodošli. Čast mi je da ispred novinarske sekcije pozdravim naše drage goste, pesnike, ali i sve vas koji ste odvojili svoje vreme da nam ulepšate ovaj dan. Svi smo mi zaljubljenici u lepu reč i možda u proleće, a danas je prvi dan proleća i pravi trenutak da se mi sretnemo sa pesnicima i da nam oni još više ulepšaju ovo vreme. Da ne bih otišla na školski čas i pričala na temu proleća, ja sada pozdravljam sve vas još jednom, želim da se lepo opustite i uživate i dajem reč svojoj koleginici. Meni je čast i veliko zadovoljstvo što sam danas ovdje sa vama, ste vi ovdje danas sa nama, izvolite, što ja ovdje vidim velike pesnike za velike ljude, odnosno pre svega za decu, a iza nas odrasle, u svakome od nas je postoji po jedno dete. Danas je prvi dan proleća, ali danas je i svetski dan poezije. Kaže da je 21. marta, pre tačno 20 godina, ustanovljen ovaj dan. Svrha ovog dana je promocija čitanja, pisanja, objavljivanja poezije u školstvu širom sveta, ali i davanje novih posticaja i priznanja nacionalnim, regionalnim i internacionalnim poetskim pokretima. I mislim da je ovaj događaj, a verovali da ne, nismo ga baš ciljali za ovaj dan, izabrao da se desi baš sad. Meni je drago što ću vam predstaviti, odnosno što će naša novinarska sekcija potpomognuta recitatorskom i literarnim sekcijom ove škole koje su veoma aktivne tokom čitave godine, predstavit će rad ovih meni veoma dragih ljudi koje, iako ne poznajem dugo, verujte mi, smatram svojim prijateljima. Ali ne samo svojim prijateljima, nego prijateljima svih vas. Jer kada neko piše poeziju, on vam na dlanu daje svoje srce. Pošto su muzika i poezija neraskidivo povezane, ja ću zamoliti da počnemo jednom kompozicijom koju je nastavnica Jelena Đorđević pripremila sa svojom učenicom Sarom. Samo ćemo sačekati da se nastavnica pojavi jer je to nema. Muzika.
kuće od čokolade. Rozori su od marmelade. Tako svako radi ono što hoće. Tamo raste svako voće. Tamo svako radi ono što hoće. Tamo raste svako voće. Radmila Zorić je pesnikinja za decu. Rođena je u Velikom Crniću, završila je za nastavnika srpskog jezika i književnosti. Radila širom bivše Jugoslavije, a penzionisala se iz škole u kojoj je sama bila đak. Sada ima više vremena za čitanje, pisanje, crtanje, slikanje. Kako sama kaže, kreativni rad mi pomaže da svoj život iznijansiram duginim bojima. Tako su nastale 4 zbirke pesama za decu. Baš je lep dečiji svet, bunilo se malo, a? Tako su razigrana knjiga, pusti me da sanjam i e baš neću da obrastim. Sa Ljubisavom Grujićem Grujom, to je knjiga koju danas predstavljam. Hajde da nam sada naši drugari, članovi novinarske sekcije, predstave nekoliko Radmilinih pesama. Radmila Zorić, pusti me da sam. Kad priroda probuđena, umivena, lepa, čista, ko nevesta okićena, u sunčevom sjaju blista, pusti me da sanjam. I kad mesec nebopolovac na srebrnoj ježbi struni, kad u slatki san otrne, dok zvezdani prah se kruni, pusti me da sanjam. Ni s tobogom kad se spuštam, na ljuljašci kad poletim, iz majeve kada puštam pa bih zemlju da preletim, pusti me da sanjam. Kad mi misli odlutaju, tamo gde ih mašta vodi. Ideja se genijalno u trenutku sama rodi, pusti me da sanjam. Daću svakom srce cijelo, deo tople duše ove, samo pusti me da sanjam. Ne diraj mi divne snove, pusti me da sanjam. Koji u pubertetu, Radmila Zorić. Kad u šetnju sa mnom pođu dve najbolje drugarice, mogle bi mi biti bake, tad su prave šiparice. U svaku bi prodavnicu one rado da zavire, svaki predmet da dohtaknu, radoznali duh da smire. U butike, u knjižare, u prodavnice razne, sve dok svoje novčanike sasvim ne isprazne. Želje naše nisu iste, ja bih jedno, one drugo. Nejasno mi je samo zašto razgledaju tako dugo. Nekad slede moje želje, sa strpljenjem, s puno žal. A kad one nešto žele, dosadne su, to me smaka. Zbog toga ih požurujem, dosađujem, zapitkujem. Za rukav ih moram vući da konačno krenu kući. Tako moje ponašanje zna užasno da im smeta. Još guđaju pa mi kažu, to je sve zbog puberteta. Tržni centar ja preletim, ko lepte, cvet po cvet. Pa se pitam koga od nas više drma pubertet. Više aforizme, poeziju,
hajku, poeziju, pesme za decu, zagonetke i kratke priče. Nosilac je više nagrada i priznanja i član je više književnih klubova i udruženja. Tata tvrdi da patike brzo cepam šutirajući loš. Ne vidi koliko tek kamenja i šutiram vraćajući se iz škole. Ovaj aforizam samo je jedan od mnogih naših današnjih gosta. Poslušajmo sada nekoliko njegovih pesama. Ljubisav Grujić. Ja ne znam šta je u mojoj glavi, kada dečaci sa mnom u klubi sede. Mozak mi tada skroz zabrljavi, a ocene u dnevniku počne da pojede. U drugoj sam sedela do Miša. Baš je bio sladak dečkić glavi. Nisam znala sva slova da pišem, a mi Miša vrtmo se po glavi. U petom je duh ne sedeo do mene. Imao je i on oči slatke. Njemu uvek puši po crvene kada gleda u moje zadatke. Opet ne znam šta mi je u glavi. Sada sam osim. Na usnama šmin. Ne dam svaki klinja da me gna. Nisam više ona mala klinja. Znam ja s kim sedela bih sad. Al razredna razmeštaj pravi. Do mene je moja drugarica Nada, on u zadnjem redu i u mojoj glavi. Stanova, Ljubisav Grujić Grujić. Dobro je što čovjek nema sto mjera. Sto razloga za to navesti mogu. Jer stvarno bi bilo veliko zlo. Evo nekih od razloga sto. Prvo, ko toliko para da skupi da sto patika od jedne kupi? Drugo, možda toga još i teže ko 105 ujutru da sveže. Treće, probleme treba znati kako 100 patika u jednom opremu. Pa šta ako neka patika bude tesna i kako znati koja je leva, koja desna? Naravno, i problem veliki jeste gdje 100 patika da se u kući smesta. Pa računica ovo mora da se zna. Treba 200 patika za deteta, dva. Ako imaš jedno, manje je zlo. Treba ti samo patika sto. Pa bila bi baš ružna slika, uđeš u kuću, tamo sto patika. Pa treba imati i čara pa sto. Ni Kinezi ne bi namirili to. Pa treba, i to moram reći, 100 noktiju na prstima poseći. Kad dođe letni dan i vrući, 100 papuča treba imati u kući. A kad dođe hladna zima, 100 čizama mora da se ima. I kad je loš dan, kako bi znao na koju si levu nogu ustao? Ma neću nabrajati razloga više, danima može o tome da se piše. Dobro je, baš je dobro bre, što imamo samo noge dve. E baš neću da odrastem, Ljubisav Grujić Grujić. E baš neću da odrastem, lepo je meni i ovako. Odrastao može svako biti, ali ne može biti dete svako. E baš neću da odrastem, ovako mi odgovara. Nije meni mesto tamo gde su neka lica stara. E baš neću da odrastem, ovde svi su mi drugari. Neće biti tog druženja kad budemo jako stari. E baš neću da odrastem, ubedit ću društvo svoje, da detinjstvo stalno traje, jer najlepše doba to je. Danas su naši gosti, pesnici ovdje da predstave svoju zajedničku zbirku. Kako je ona ugledala svetlost dana, objasnit će nam naša treća draga gošća, Danijela Božičković-Radulović-Milanova, direktorka biblioteke u Malom Crniću, koja je izdala čove knjige, pesnikinja, spisateljica, slikarka, majka, ba. Poštovana Danijela, šta znači biti izdavač? Poštovani dragi mladi ljudi, ja ne mogu da sedim dok govorim, zato što poštujem vas koji nas najavljujete, i čitav ovaj divni skup. Odavno mi se nije desilo da vidim toliko lepih, pametnih lica koje tako samo dišući gledaju i čini mi se mudruju,
I tako bih volela da svakom posebno pružim ruku, da vidim kakav je to spisak. Ja sam Danijela, a ti? I da čujem svako ime po na osobi, ali verujem da su vam sva imena jako lepa. Hvala vam na ovoj pažnji. Divno ste pripremili program, ovo što smo do sada videli, verujem da je u nastavku takav, jer kakav bi bio inače. Divno je kada dođeš u neko mesto i imaš osjećaj da ti se svi raduju, i priroda, i škola, i rukovodstvo škole, i profesori, nastavnici, učitelji, ovi mladi ljudi, učenici ili deca, i koliko je ljubavi uloženo u ovo što ste vi danas spremili, što će da traje pola sata, 45 minuta kao školski čas, ili sat vremena, nebitno je koliko je minuta, važno je da ostane nešto u vama. Da se posle ovih reči setite, bar jedne reči ili jednog stiha, i da vam ostane taj osjećaj da je knjiga dobra. Ja predstavljam biblioteku Srbulju Dmitić iz Malog Crnića, a inače, kako rekoše, ja sam učiteljica. I majka i baka. To što sam majka i baka, pa to je prirodno, žena treba da rađa i da ima deca. A što sam učiteljica, to je ljubav prema deci koja se i na taj način pokazala. Biblioteka. Čekajte prvo da vas pitam, a kakva vam je asocijacija kad neko kaže biblioteka? Knjige. A kad neko kaže bibliotekarka, ali onako iskreno, šta pomislite? Ko će da kaže? Ko se ne stidi da kaže? Reci. Ja? Da. Pa ne znam. Ne znam na svašta mi potiče, da biblioteka potičemo, na primjer, kao žena koja voli da čita, koja neguje tu ljubav prema knjigama. I sad, asocijacije su različite. Neko pomisli, o divno, to je neka divna, nasmejana žena koja voli da čita, koja voli knjige i koja rado daje knjige deci, ali sigurna sam da ima i onih asocijacija kao, joj, to je neka strašna namrštena žena koja gleda preko naočara i šta ako mi se desi da izgubim knjigu, ili ima toga? Ne. Nema. Nema. Dobro je, ako nema, nema, znači... Nema, su naše bibliotekarke divne. Dobro. I u Kostolcu, i u Crniću, i u našoj školi. Dobro. Pa jeste, vaša Renata je divna osoba, ja jako lepo sarađujem s njom i ona je baš od tih divnih bibliotekarki. Biblioteke su izdavači za neke knjige. Za koje knjige? Pa za one knjige za koje se proceni da su mnogo dobre, da vrede i da neće biti dosadne. Svaki telić pa vete, i za to odrasli svete, zaštiti svako dete. Sačuvaj neko večije, deca su srce planete. Srce planete. Znači, meni je dolazak u Kostolac posebno zadovoljstvo. Tu sam dolazila sa knjižnicom Anom Dudaš i mojim prijateljicom za Novu godinu, obično smo bile i kad god je trebalo, ovakom drugom prilikom, gde sam ja čitala svoje stihove sa papira, iz veske. Ali ovde, pošto preko puta mene sedi Nadežda Ulić, moram to odmah da ne bih zaboravila da kažem, da je ona, profesorka Nadežda, mene tada upoznala i počela sa mnom da sarađuje i prosto me ugurala u pesnike, jer ja sam do sada samo pisala za svoju dušu i nije mi na kraj pameti upadalo da šta. Ona je mi je u tome pomogla, ohrabrila me, tako se pojavila ova prva zbirka Baše Lep dečji svet, samo ne znam kada ćemo
Dakle, imam pesmu Dunja, pa možda na uštrb ove knjige, da ne oduzimam puno vremena, pročitam odavde, a iz ove knjige samo pesmu Proleće, pošto je dan proleće. A Dunja je tada imala 5 godina, a sada je 8. razred i sada je ona pisac i ja dobijam njen roman, baš sam posebno srećna. Evo kako sam ja videla Dunju tada. Za stihove sve me više jedna Dunja inspiriše. Nije Dunja sa ormara, ni mirisna voćka stara, to je Dunja specifična, baš nimalo voćki slično. Niti lista, niti cveta, al se rado poljem šeta. Šeširiće lepo stoji, još kad je u plavoj boji, svedrilom se neba slaže, pa ga zraci sunca traže. I ptičice na njom kruže, hoće s Dunjom da se druže, onda ona glasit svoj pretvara u ptiči boj. Tek 5 godina svašta zna, poput cvetnosti znanjencija, u mudroj glavi male Dunje misli sevaju kao munje. Azbuku celu može u trenu, bez zabune, bez greške, ni reče nisu teške. Govor jasno, priča glasno, brzo pamti, stalno pita, odgovor zna, misli nam čita. Živahna je, svuda se nađe, u skrivene kutke zađe, za igru društvo lako nađe. Osmehom krade sunčev sjaj, nosi ga majci u zagrljaj. Voli mamu, voli tatu, a najviše svoga batu. Čim otvori kućna vrata, zvonko klikne, ide bata. Dunja voli da se druži, Dunja sada radost druži, o duševi iznenadi, mudro misli, mudro radi. Dunja je pesnica, će i ona jednu pesmu pročitati, ali ja sam isto htjela da pozdravim moju koleginicu Gordanu Milovanović, matematičarku i prijateljicu Dragu, koja mi je ovdje podrška i njeni unuci se baš u ovoj knjizi, ali sada nije ta knjiga tema. Sada, ne znam, Dunja, da li će sada da pročita svoju pesmu? Može, može ili na kraju. Malo kasnije. To, da čujemo i Gruju. Da čujemo sada Gruju jer ja sam dosta vremena oduzela pa posjećam na svoju pesmu Proleće i Gruju. Dobar dan, ja sve pozdravljam. Meni je Kostolac, da ne kažem, draži od Požarevca, tamo živim, ali ovdje radim, ovdje ću u penziju, tako da imam mnogo prijatelja, tako da sam srećan što je posle promocija, posle Crnića koji izdavač, ovo je, da kažem, druga ovako predstavljanje knjige, još u Požarevcu nije bilo, tako da pišem kao što tako, prizme poeziju, ali nekako mi je ovo najdrže za decu, jer su deca najbolji, najverniji čitavci, tako da i trebamo da se sa čitanjem. I ističeću jednu, pošto smo čuli nekih pesmica, jednu kratku, pošto svi vi uglavnom imate Facebook, tako. I neki miševi su hteli da imaju svoj Facebook, pa ima jedna pesma Facebook miša. Skupili se miševi svi u mišiju rupu, da naprave svoju na Facebooku grupu. A tehnikom niko od njih ne barata, stručnjak je jedino stari mačor Mata. Ne veruju mati, mačor će ih preći, pa lozinku njihovu mačkama će reći. Lociraće mačke sve njihove rupe, pa živ ostat niko neće iz te Facebook grupe. Pre pitanja ja bih zamolila našu Saru da nam još jednom razgali dušu svojim divnim glasom. Nostalgije su uvek lepše, kad je tuđem u dvorištu. Svu greške su oko tebe, jer sanjaš o tuđem tu. Okreni se oko sebe, tu dole na boskom dnu. Svu prediva raj pod more, što nema ga u tvom snu. Pod morem raj, pod morem raj. Šta ima bolje od reči ove podmorski raj? Na polju rade ceo dan, na voski život i gdje znam. Šta ima bolje dok putaš dole podmorski raj?
uvek lepše kad u tuđem dvorištu. Sutreške su oko tebe jer sanjaš o tuđem tu. Okreni se oko sebe tu dole na morskom dnu. Sutretima najpod morem što nema ga u tvom snu. Pod morem raj, pod morem raj. Šta li nam bolje od reči ove podmorski raj? Na polju rade ceo dan, robovski život im je znam. Šta li nam bolje dok putaš dole podmorski raj? Koji žele nešto da pitaju, bilo koga od naših gostiju, da to učine. Samo da se mi da sam. Zapravila bi razliku između pisanja i štampa. Jer pišem od studentskih dana. Imala sam tu nesreću da mi u ratu, kad sam radila u Bosni, ostali sve što je bilo u rukopisu. Tako da ono što je pisano u mladosti je nestalo. A kasnije sam bila pod pritiskom raznih novih zbivanja i problema, tako da sam napravila na veći zastoj i tek sam se opustila kad sam otišla u penziju. Ono što se u meni nagomilavalo i izbacila na papire, zahvaljujući podrškama i Nadinoj i podrškama mojih prijatelja i moga sina, pojavila se. Prva knjiga, tek 2010. Pa pišemo tako, kao kad sam bio kao i vi od detinjstva, pa onda bio taj period pauze što je rekla radila, onda posao, školovanje, ženitla deca koji bio, onda je tu bilo nekih pauza, tako, ali jedno deseta godina tako je prezivnije na ovo. Tako da, nemoj da prekidete na problem, jedno pišete ljudi, onda biće. Kažem Danijela, ti, pošto je Danijela, kresnikinja, pisateljica. Ja sam objavila 7 proznih knjiga i jednu ovakvu duo varijantu poezije, a pišem od uvek, objavljujem od 2009. Ali što se tiče književnosti za decu, evo jedna kratka anegdota, može. Bila sam u Makedoniji da dobila neku nagradu za knjigu i pita me taj izdavač: šta imaš za decu? Napisano je. Kažem, ništa. On kaže, zašto? Pa ja ne umem da pišem za decu. A on kaže, a jesi li probala? Vratim se iz Makedonije, odem kući, moj najmlađi sin, kaže, mama, što ne napišeš knjigu za decu? Ja kažem, pa ja ne umem da pišem za decu. On kaže, a jesi li probala? I probam. I nastane roman U strahu je veliki strah, koji napišem zajedno sa tim najmlađim sinom, a mogli bismo možda da ga nekako promovišemo. I kao poentu ili kao zaključak ovoga da vam kažem. I ja se nekad stidim nešto da kažem, mislim da ne bude glupo komentar i pitanje. Ne postoji glupo pitanje, slobodno pitanje. Kako ste došli na ideju da objavite zajedničku zbirku pesama? Došli smo na ideju tako što je bio jedan konkurs baš iz Kostolca, vaš klub koji imate, koji isto tako gdje radi Majdan. Bio je konkurs za poeziju za dva autora, znači za, tako da su trebala dva pesnika da napišu jednu pesmu. I onda se je radno dogovorimo, pošto da bismo tu mogli sa jednom dečjom pesmom da nas da konkurišemo. I tu objavimo tu našu prvu zajedničku pesmu koju je ovoj zbirci. Pa možemo kratko, ako po jednu strofu. Ako ima vremena, čisto, za par strofa, čisto, tako da je, i onda je nastala ta ideja, inače... Ima neki će kasnije na čas. Onda ne. Ne, ne, da, šalim se, ja kao pomoćniku kažem. Sve je dogovoreno. Posle smo imali u Beogradu tu promociju. Da. Strano je kada se reči. Tu je, samo sam htjela da kažem,
Vratili smo se u doba detinjstva u školske klupe, kada se rađaju prve ljubavi, pa se sada malo smiješni pričamo. Šta se to sa nama zbiva? U klupi sam sedeo sa Nadom. Imala je oči tako slatke, u nju često gledao sam kradom, a još češće u njene zadatke. Otkad s Markom u istoj sam klupi, časovi su dosadni, glupi, predavanja ne mogu da pratim, samu sebe ne mogu da shvatim. Obrazi mi tada za rumene, znam da Nada nije tome kriva, niko neće da razume mene, a ja ne znam šta se sa mnom zbiva. Zabavan je lepi drugar pravi, sva u streptim kada se pojavi. U njegovom društvu se uživa, ni ja ne znam šta se sa mnom zbiva. Dosta. Ja znam da mi imamo još spremnih pitanja, ali ćemo mi ostaviti, pošto znate da u subotu ide naša radio emisija Plavi čuperak, zahvaljujem se radio sistemu što nas uvijek podržava i prati, i u toj radio emisiji moći ćete da čujete intervju koji će nakon ovog susreta snimiti naša četiri novinara. Evo to naši pesnici do sada nisu znali, da će gostovati i na, u našoj radio emisiji. A sada bih zamolila Ivu i Luku, odnosno samo Ivu, da pozove i poslednje recitatore, Dunja i Dunja će sa njima, i da polako ovaj zvanični deo programa završi. Predlažemo da čujemo još nekoliko pesama i Dunju. Pomozi mi da, radim na zoru. Ja više nisam onaj klinac što utiče po vodu u kunsku podu nosi, već odrastao zaljubljen dečak, zato mi tata, molim te, pomozi. Zaljubljen sam u jednu laru, dušiju, možda i više. Kada ona kraj mene prođe, zbunim se, govorim tišno. Popustio sam u školi, učim, ali mi ne ide. Među redovima u knjizi, oči mi samo njen lik vide. Zar je obraženko Nole toliko bolji od mene, svega devojčice vole, osvaja i simpatije njene. Ponese joj ranac, pokloni joj cvet, ponaša se kao da je osvojio svet. Zbunjuje me tata, ko će da je shvati, dok se sa njim šeta, pogleda me prati. Možda te samo ljubomornim pravi, budi hrabar sine, ljubav joj izjavi. I ne brini ništa, ako te neće, sa nekom drugom ćeš biti bolje sreće. Čovek bud, Radmila Zora. Čovečno se od malena stiče, roditelji tome temelj daju. Kad odrasteš osobina divna, zablistaće u punome sjaju. Pomoć kad svakome zatreba, lepo je kad se ona pruži. Naročito kad daješ onome ko ne može da ti se oduži. Nemoćnom ili nevolji, tvoja pomoć ponajviše vredi. Dobra dela, a i lepe reči niko od nas ne treba da štedi. Svome drugu ti rado pomozi, biće sreća kada ga razumeš. Roditelje i voli i poštuj na najbolji način koji umeš. Dobro se uvek dobrim vraća, čineš drugom, činiš sebi, sine. Dobra dela čoveka osnaže, a sebičnost treba da zabrine. Uzalud su lepota i znanje i bogatstvo i sva stručna sprema. Čovekom se ne može nazvati u sebi čovečnosti ne. Učenje mučenje, ljubi sam tvoj ljubav. Djetinstvo mi kradu, sabiranje, množenje, trugovi razne. Ubit će nas to veliko znanje, lepše je kad mozgovi su pravi. Ja ne volim puno da se muče, zato viču i tati i mami. Na brzinu sebi da naučem, pa u igru sa svojim rukama. Kad će meni sve to da zatre? Svi mi svačini mozgovi nam truju, da bez škole neće biti hleba. Roditelji samo zastrašaju. Nezakinstvo da prođe u klub, uz učenje, to veliko breme. Hleba uvek bit će ko da kupi, ali od lutke proći će u vreme. Test, ljubi sa Grujić Grujo. Da nam Tesla nije bio, bili bismo mi u mraku. On je struju izmislio, onu slabu, onu jaku. Da nam Tesla nije bio,
a ima smo, eto, sreće. On je motor izmislio, tramvaje da nam pokriće. Da nam Tesla nije bio, život bi nam bio muka. Živeli bi bez mobilnog, bez TV-a, bez Facebooka. Tesla je baš junak bio, genije nad genijima. On je svašta izmislio, da nam bolje bude svima. Znaš, Ljubisa Grujić Gruj, svake godine iste jadikovke čuje, kako je zima dosadna i teška. A ja se snegovima uvek radim, jer volim da napravim velikog sneška. Čizme popustile, mama se jada, drva ponestaju, tata se češka. A ja volim da sneg što više napadim, da napravim velikog, lijepog sneška. I raspus je zimski, pa manje niči. Granica nema tada moje sreće. Jedino što moram tad da se pomoćim, da sneško bude i lepši i veći. Ne razumem što matorci samo kipaju. Da naprave sneška, ni njima ne hodi. Da se opuste i igraju, oni ne znaju. Desete se godina kad bili su mali. Od problema raznih pune su im glavu. Neće niko sa mnom na sneg da ide. A kamo li sa mnom da sneška pravi? Jer oni sneg beo kao sneg crni vide. Ali ja sneg volim, za drugo ne marim. Svaka me papuljica kroz prozor zove. Kada nekada, kao oni, ja ostarim, možda tada omrznem i sneg i snešku. Bunila se mala, Radmila Zorić. Bunila se mala protiv svoga imenjaka, u bunu se sa njim diglo nekoliko malih djaka. Ljutila se mala što zauvek osta malo, što se ne bi bar nekada velikim i ono zvalo. Ili da može da poraste, veliko me bar do čela, raspita se brže bolje od kojih se raste jela. Sažališe se prvaci, použeno s njim polove, njemu stomak samo raste, stidno bognu, glavu dole. Veliko se kočoperi, diglo glavu kroz dva reda, po onako sa visine buntovnika malog gleda. To veliko A je čudno, neka komplekse svoje leči, zašto mesto zauzima samo na početku reči. Malo A se stidno gurka da pronađe svoje mesto, na početku ili na kraju, usred reči, vaše često. Mislili se mali đaci, nasta zbrkaju u glavi, zašto se i usred reda to veliko slavo javi. Piše čak na trotoaru, pred ulazom naše škole, kogod prođe glasno čita, Anđela i Aleksa se vole. Objašnjenje za dileme učiteljica je dala, da vlastite imenice ne podnose slavo malo. Na početku takve reči veliko se slavo piše, ako neko ih pogreši, gumicom će da izbriše. Zahvaljujemo vam što ste nam ulepšali poezijom i muzikom ovaj dan. Naročito se zahvaljujem našim pesnicima na poseti i ovako divnim pesmama. Hvala, doviđenja. Slušali ste vesti Stil Radija.